Dalila ne dolazi sebi od suza, samo što je otvorila oči, zaplakala je kad je čula ove reči. Kao i svakog jutra, veliki šef je i ovog zadrugare budio muzikom. U jednom momentu je počela pesma Slobe Radanovića bivši, a Dalila Dragojević se rasplakala. Dok je plakala, Dalila je grlila svog medu koji nosi majicu na kojoj piše Dalila i Filip. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.